Dobroveče, poštovani gledalci. Evo, dobrodošli u još jednu izbornu emisiju, Izbori 2014. Kao što znate, već nekoliko sreda unazad Basta predstavljaju svoje kandidate, svoje programe i ono što nude Beograđanima, sa čim će pred njih izaći 16. marta. Pa da vidimo koliko večeras argumenata imaju gosti u studiju, s obzirom da oni koji su večeras tu, većina nije bila uopšte u Skupštini, nije činila ni vlast, kažem kamoli i u Skupštini nije bila osim Srpske radikalne stranke koji jesu bili u Skupštini. Tako da ćemo početi od vas. Svima dobroveče i dobrodošli, ali evo predstavljam prvo gospodina Nemanju Šarovića iz Srpske radikalne stranke, gospodina Igora Brakusa, pokret jeste svejedno ili svejedno, kako god. Kako god svejedno. Dobro. Gospodin Vladan Glišić, pokret Dveri, dobroveče i dobrodošli. I gospodin Aleksandar Protić, Treća Srbija. I vama dobroveče. Dobroveče. Sad, gospodine Šarović, evo da počnemo od vas. Ja razmišljam, s obzirom da smo imali jednu vrlo zanimljivu polemiku pre početka ove emisije, ja ću početi sa svojim pitanjem pa ću reći. Kritika, to je nešto što obeležava, makar kada je kad su gradski izbori u pitanju, uglavnom većina onih koji nije bila u Skupštini, što kao odbornička grupa, što kao učesnik vlasti, kritikuju sve ono što je napravljeno, sve ono što je urađeno, ali to smo uglavnom slušali i od vas. Ja sam zaista trudeći se da vidim šta ste nudili u ovoj kampanji i šta ste predlagali, zaista pronašla sam recimo ovako, osim kažem tih kritika, vi se zalažete za čistu pijaću vodu, za kanalizaciju, za bolji prevoz i posao. Pa sad, možete da krenete odakle god hoćete zvanično da predstavite program, hoćete opet da krenete s kritikom, pa dajem vam prostor. To je zaista krajnje zanimljivo. Ja ne znam da li ste vi očekivali da ja možda dođem i ja da pohvalim Aleksandra Vučića pa da kažem kako će biti mnogo dobro u gradu Beogradu, ono što svi pričaju već danima, specijalne emisije se prave i na radio televiziji Srbije i onda kažete uspeli ste kroz tih nekoliko sekundi koje ste nam do sada dali vremena da utvrdite kako se mi zalažemo za pijaću vodu i kako mi mnogo kritikujemo. Da je stanje u Beogradu bolje i da ima šta da se hvali, mi bismo možda i hvalili. Ali kao što vidite, stanje u glavnom gradu je izuzetno loše. I Srpska radikalna stranka je na to upozoravala i u prethodnom mandatu kada smo bili najjača odbornička grupa. Mi smo jedini tada se na najžešći mogući način suprotstavljali zaduživanju grada. Upozoravali da se prave ogromne razlike između pojedinih delova grada i da Beograd nije krug dvojke. I ovo obećanje, dakle, sada je glavna priča ko će ponovo slagati više građane, ko će izmisliti neku bolju laž. Mi smo za prethodnu kampanju kao glavno predizborno obećanje Srpske napredne stranke imali Đulijanija, bivšeg gradonačelnika Njujorka, koga su platili ko zna kako i ko zna koliko, koji je došao u Beograd, nije znao ni gde je došao, ali je rekao kako je Vučić jedan genije i kako će on napraviti ne znam ni ja šta, od toga nije bilo ništa. Čekajte, kako nije, kad nije od Đulijanija potekla zapravo ideja za taj Beograd Novi? Koliko se ja sećam, on je provozao se rekama i rekao kako je to super potencijal. Jel to je to makar benefit? Ja se Beogradom bavim malo ozbiljnije. Ideja o Beogradu na vodi, odnosno Beograd na Savi, je potekla još od Branka Pešića. Dakle, to je ideja koja je stara nekih 50 godina. Beograd je na vodi, pa Beograd je napravljen na vodi, na dve prelepe reke, vekovima je na vodi. I te reke su dostupne, te obale su najlepši delovi grada. I Zemunski kej, i Novobeogradski kej, i Dunavski kej, i Ada Huja, i obale i u Grocku i u Surčinu. Beograd je već na vodi. Ovde se ne radi o tome da ćemo mi sad otkriti, došao Vučić, provozao se Đulijani čamcem, pa nam rekao, Beograđani, vi živite na vodi. Pa to je zaista šokantno otkriće, verujem za vas, za mene, evo, priznaću da nije, nego je suština u drugom. Suština je o otimanju pojedinih delova grada od Beograđana. A kako? Evo tako što će se napraviti nekakav zabranjeni grad. Kao Šojić iz Bele Lađe, tako dođe i Vučić i kaže dolaze Alapćani, ulažu 3 milijarde. Oni kažu uložit će 3 milijarde dolara, kod nas u medijima prenesu 3 milijarde evra. Pošto je 3 milijarde evra i dolara, valjda je jedno te isto. Ne postoji razlika. Postoji razlika i to ogromna. Ne zna se ko će šta uložiti. Ne postoji ni u jednom planskom dokumentu kakav crni Beograd na vodi. Imate generalni urbanistički plan Beograda. Ono što je za Republiku Srbiju Ustav, to je generalni urbanistički plan za grad Beograd. Nigde ne postoji bilo kakav grad na vodi. Ne postoji ta Vavilonska kula od 200 metara. Ko će živjeti u tome? Kako će to dobro doneti Beograđanima? Kao prvo, laž je, brutalna laž, bezočna laž.
Kaže, počet će da grade. Šta ćete početi da grade? Kaže, već sledeće nedelje počinjemo. Evo, već 17. marta zakopat ćemo prvi ašov da bolje prevarimo građane Beograda. Kakve će koristi bilo ko u Beogradu imati od toga? Samo hoću da vas pitam, jel vi mislite da će se Beograđani zaista opredeljivati za to, za koga će zaokružiti samo na osnovu toga da li im se dopada projekat Beograd na vodi, da je to ključna okosnica ove kampanje oko koje treba da se vodi cela polemika? Ne, ja apsolutno ne mislim. Ja mislim da treba da se vodi računa o tome šta je zaista interes i ko od ljudi koji su kandidati za odbornike u Skupštini grada i kandidati za gradonačelnika Beograda mogu zaista sutra voditi računa o interesu Beograda. Ja tvrdim da isluženi kadrovi Demokratske stranke, da oni koji su doveli grad u ovako teško stanje, to ne mogu da urade, da to ne može da uradi ni Đilas, koji je preko sve mere zadužio grad, koji nam je 2008. godine obećao da ćemo 2012. se voziti metro. Danas je 2014. Gde je taj metro? Ko su još Ali isluženi kadrovi? da li treba tim Đilasovim nepostojećim metrom da idemo u taj Disneyland na vodi? Neće tu biti Beograd na vodi, to će biti Beograd na hlebu i vodi. Ne može tu. Pa evo koga nam nudi Srpska napredna stranka. Oni kažu oni su najjači, oni hoće da vode Beograd. Nude Nebojšu Čovića, čoveka koji je promenio 10 političkih strana. Nisam baš sigurna da njega nude, jer koliko ne vidim ga na listi. Kako ga ne nude? Pa je li član privremenog organa? To je drugo. Pa to su ti stručni ljudi, pa sutra će ga izabrati za neku bitnu funkciju u gradu. Koga dalje nude? Dalje vam nude Gorana Vesića. Goran Vesić malte ne nema afere u kojoj nije bio, sad nam je Goran Vesić spasilac. Nude Sinišu Malog. Ko je Siniša Mali? Takođe kadar Demokratske stranke. Čovek koji je posle 5. oktobra iz fakultetske klupe uskočio i postao pomoćnik ministra za privatizaciju. Kad je formirana agencija za privatizaciju, postavljen za direktora za aukcijsku i tendersku prodaju. Više od 500 njegovih privatizacija poništeno. Čovek koji je sproveo pljačkašku privatizaciju u Beogradu, koji se obogati u međuvremenu, što je veoma važno, evo da kažem i to, koji ima 3 stana od skoro 150 kvadrata, taj nam je danas spasilac. Ali ga nema ni na jednom duelu. Idemo dalje. Boris Stranković, Nova demokratska stranka, čovjek koji je do juče uzdizao u nebo Dragana Đilasa, koji je bio deo njegovog tima i koji se danas presvuče i kaže, ko Đilas? Ma kakvi, pa to je jedan tiranin, to je čovjek ovakav i onakav, ne valja ništa. Nije on ništa radio, sve smo radili mi. Dakle, problem je to što se u ovoj kampanji za grad Beograd još ste nekog zaboravili od isluženih demokrata, čini mi se. Da nabrojite... Ima isluženih demokrata mnogo u različitim političkim strankama, ali šta je suština problema? Problem je to što se u republičkoj kampanji i u kampanji za grad Beograd kao alternativa predstavljaju ljudi koji nemaju apsolutno ništa različito, što teraju građane da biraju između laži, a što jedino nikada neće dozvoliti da se čuje istina. I ono još što želim da kažem... Evo, moram vas prekinuti, zaista... To je da je ovo moje prvo gostovanje od 8. oktobra 2009. godine. A do maja 2012. godine sam bio šef najjače odborničke grupe u Skupštini grada, 40 od 110 odborničkih mandata smo osvojili na izborima, ali to, kao što vidimo, nije bio dovoljan, da kažem, razlog da me ovde pozovete, već ste umesto toga 114 puta pozvali Aleksandra Vučića, 1.514.000 puta Dragana Đilasa i mnoge druge. Vama treba da bude ohrabrenje, s obzirom da ste posle tog vremena evo ipak došli, znači da se neke stvari menjaju. Meni to nije nikakvo ohrabrenje, niti ja vama treba da budem zahvalan, jer ste vi dužni da poštujete zakon, da obezbedite ravnomernu zastupljenost izbornih lista. Naša izborna lista je proglašena 4. februara. Prošlo je mesec dana. Ostalo je još nekoliko dana do izbora, niste nas pozvali ni jedan put. To pokazuje da mi nismo vaša omiljena opozicija. Dobro, ne, svi su omiljena opozicija. Evo zato, malo pre ste pominjali nekoliko reči, ste rekli laž, sve jedno je, pa sad upravo kad ste pomenuli to da je sve jedno i da... Ne, nisam rekao da je sve jedno. Ajde ja kažem da je sve jedno, u stvari kandidat... Mi kažemo da. Vi kažete da je sve jedno ili sve jedno i sve je laž. Ja sam našla zanimljivu jednu rečenicu vašu, vi ste se jednog jutra probudili i videli da starite i da ste shvatili da morate da uzmete stvar u svoje ruke. Ljudi koji vas poznaju misle da to malo uzimaju onako, da to radite i šale, ali koliko ja znam onako neke stvari o vama, mislim da to nije baš tako neozbiljno i da ova vaša priča ipak ima i neku drugu konotaciju.
Pa nije neozbiljno. Počelo je možda sa određenom dozom neozbiljnosti, ali kada se u to uključe neki ljudi oko vas koji su vam najbliži prijatelji, kojima verujete, s kojima se družite ceo život, pratite tikete, gledate engleski fudbal i koji razmišljaju isto kao vi, onda krenete u nekakvu vrstu inicijative, akcije. Znači, mi smo dobili neku želju da pokušamo nečim da doprinesemo boljitku grada u kojem živimo. Pokret Jeste svejedno je građanska inicijativa, dakle mi nismo politički pokret. Šta je tu prioritetno? Jeste svejedno ili svejedno? Pa može da se posmatra na oba načina. Dobro, u ovom trenutku kako vam izgleda sve to? Pa izgleda mi 50% da je svejedno i 50% da je svejedno. Sad, u zavisnosti kako će se ova naša priča dalje razvijati, vidjet ćemo. Znači, mi smo prvo neverovatno impresionirani uopšte time da je došlo 1160 ljudi, toliko smo imali tačno potpisa, da nešto potpiše na 3 lokacije koje smo mi uspeli da skupimo iz entuzijazma. Znači, to su neki prijatelji koji su nam dali neka mesta. Znači, mi apsolutno nemamo nikakva novčana sredstva, nemamo ništa. Odrekli smo se čak i tih sredstava javnih iz kampanje za grad, što grad Beograd može da... Pa ne treba nam, mi idemo to, Facebook, snimamo neke spotiće u našoj produkciji, jednostavno pokušavamo da dokažemo da je moguće da ukoliko imate nekog entuzijazma, želje, da pokušate nešto da uradite, a ne samo da sedite kod kuće, pišete po forumima, lajkujete neke statuse ili na Facebook, Twitterima ili otko znam šta. Pokrenuli smo se. Nekakva energija tu postoji. Koliko smo mi u mogućnosti nešto da uradimo, ne znam. Objektivno, verovatno ne mnogo, ali ako ljudi kojima je svejedno kao što smo mi, eventualno izađu i glasaju za nas na izborima 16. marta, pardon, 18 mi je u glavi zbog broja, dakle, ako izađu da glasaju 16. marta, možda možemo nešto da uradimo. Mislim, meni su se stalno pojavljivali neki komentari sad, vi nema šanse da pređete cenzus, svi vaši glasovi ići će Vučiću. Dobro, ja ne znam taj princip, ja nisam političar stvarno, zato sam ponos veščica, ovako učim od iskusnih ljudi koji su u politici, toliko ja beležim. Jednostavno, zašto vi ne izađete i pokažete da mi možemo da pređemo cenzus, a onda ćemo mi u Skupštini grada Beograda da postavimo neka pitanja koja možda niko drugi ne bi. A kome se vi obraćate? Su oni beli listići vaša ciljna grupa? Pa definitivno da. Znači, to su ti, jel prepoznajete vi kada, evo rekli ste 1000 i nešto ljudi je došlo da vam potpiše, ko su ti ljudi koji kažu, čekajte, ja tu vidim nešto? To su, Danijela, ljudi koji žele da žive u nekom normalnom, kulturnom, uređenom Beogradu. Znači, to su svi ljudi. Znači, to mogu da budu beli listići, ali ne moraju. Mogu da budu razočarani glasači nekih stranaka koji više neće u životu da glasaju za njih, jer recimo 12 godina ništa nisu radili. Mislim, posebno što se kulture tiče. Mislim, i naš taj program koji imamo je zapravo zasnovan na jednom uspostavljanju nekog normalnog kulturnog modela u gradu Beogradu, koji trenutno ne postoji. Vi ste rekli da ćete staviti, da ćete porez na šund uvesti i sad ja koliko sam videla, kultura vam je ključna odrednica onog što je deo programa, samo je li to dovoljno? Pa, možda jeste, možda nije. Imamo mi još projekata, ja bi se možda vratio, Nemanja je pomenuo Beograd na vodi i ja potpuno mogu da se složim. Znači, da li je Beograđane neko uopšte pitao da li oni žele da imaju to tu, recimo? Mislim, da li je bio nekakav referendum ili već ne znam šta se postavlja, ili da li su se odbornici izjašnjavali o tom pitanju ili je to tek tako izneseno? I onda ukoliko to sve može, zašto onda ne bi, recimo, projekat koji je zamislio moj prvi potpredsednik, jedan od 7 koliko imam, on se zove SU iz Borče, što ne bi Beograd pod vodom? To vam je onaj najveći tajkun koji... On je tajkun, da vam je 300 dinara za taksi prekjuče. Znači, zašto ne bi Beograd pod vodom moglo da se napravi? Isto tako sa financijerima, Akademija za ljude žabe da se napravi, oni bi tu radili, naplaćivali ulaz, tu bi se, ono što je posebno bitno meni, bio bi jedan bermudski trougao, dakle jedan ogroman trougao koji bi se napravio gde bi ljudi išli u Bermude, imali na ovim kako se zove, maskirnim, ono imate, znači, ono disaljku i to. Dobro. Znači, lepo se napravi, to ne bi imao niko u Evropi, niko na svetu. Ako se nađe financijera, tako nešto napravi, mislim da bi bilo daleko spektakularnije od Beograda na vodi, jer mi ne znamo da li će Beograd na vodi biti zabranjeni grad u koji niko nema sme da uđe. Da li će Beograđani moći da uđu u taj Beograd na vodi? U ovaj vaš bi mogao podvodni svako da uđe, jel? Da. A kako? Sa nekim podzemnim vodama? Napravi se, to se sve napravi. Znači, imate prvo čamce koji voze do određenog punkta, onda se ronioci vas vode vi ste u skafanderu, naravno, sve to ide pod vodom. Mislim, to se da lako napraviti. Samo ako ima neko novca da da, Danijela. Arapi su već dali neke pare, sad ne znam na koju stranu ćete, kod Kineza negde da idete, gde može, ko može još da da?
ko ima toliko novca? Ja sam spreman na razgovore sa gospodinom Znam da Vučićem su vama- koji će mi preporučiti finansijera za ovaj projekat. Znam da je kineska grupacija ovde vama isto tako ciljna grupa, pa onda mislila sam možda Apsolutno, imate... studirao sam kineski 3 godine, kineski jezik i književnost, tako da i dan danas mogu da se sporazumevam s njima. Oni mogu biti izuzetno korisni i ja se nadam da ćemo ostvariti saradnju. O, eto, odlično. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Gospodine Glišiću, htjela sam, kandidat vaše stranke za gradonačelnika je Marko Nismo Janković. stranke, nismo stranke. Pokret, pardon. Vašeg pokreta je Marko Janković i ono kako ste vi rekli, on je čovek živa legenda, urbana legenda, pardon, ali ono što mene zanima, da li je dovoljno da neko bude urbana legenda da bi bio gradonačelnik? Pa to je u stvari naš pokušaj da radimo nešto slično kao gospodin Brahus vezano za ceo taj spektakl izbora gradonačelnika koji u suštini se ne bira od strane Beograđana, već ga biraju stranke. Zato smo namerno postavili, on je prvi Beograđanin na našoj listi. Ja sam nosilac liste zbog prepoznatljivosti, jednostavno s obzirom da smo mlad pokret i da smo imali isti problem sa medijskom nezastupljenošću o kojoj je gospodin Šarović govorio. Tako da u tom smislu Marko Janković je u stvari protiv kandidat svim gradonačelnicima, zato što pokušavamo da podsjetimo da izborni sistem kakav je sad napravljen, gde se ne bira direktno gradonačelnik, jeste nešto što forsira stranačke liste umesto toga da se glasa za ljude. Dveri insistiraju na tome da moramo da vratimo u Srbiji sistem glasanja za ljude, a ne za stranke. Smatramo da 25 godina stranačkog života je pokazalo da su stranke same po sebi jedan deo parazitskog sistema koji uništava sve. Ali mi smo to jednom imali, sećate se, kad je pokojni gradonačelnik Bogdanović bio izabran, to je bio taj sistem. Pa da, zašto se odustalo od tog sistema? A šta mislite se time bitno menja? Menja se u tome što, recimo, čovjek koga ste direktno birali ima veću odgovornost i veću političku težinu. Pa samim tim kad predlaže ovakve stvari koje, recimo, ni neko ko je gradonačelnik nije predložio kao taj čuveni Beograd na vodi, onda ima i neku veću odgovornost za to što radi. Ovako, mi imamo stranke koje daju svoje kadrove kako im kad padne na pamet, povlače, dogovaraju se i onda dolazimo u situaciju da gomilu predloga daju ljudi koji kažu pa i mi nismo odgovorni za to, to je jednostavno bila odluka te liste koje smo pripadali. Tako da u tom smislu Dveri su tako postavile celu kampanju. Što se tiče tema koje smo otvarali, namerno nismo htjeli da otvaramo velike teme jer smatramo da u trenutku kada se velike stvari dešavaju u našoj zemlji, našem narodu na mnogo ozbiljnijem nivou, a to su republički izbori, i kada republička vlast u stvari diktira i kakva će vlast biti u Beogradu, baš zato što se ne glasa za ljude nego za stranke, mi moramo da ovdje govorimo o onome što su stvarno problemi ljudi u Beogradu, a to su pre svega problemi koji se tiču najkonkretnijih životnih tema kao što su bus plus, parking servis, toga da li ima javnih toaleta u Beogradu, a nema. Vi hoćete Beograd na vodi, a ne možete ljudima da omogućite da uđu u javni toalet, pošto svi ili zatvoreni ili ne funkcionišu. Imate sve te životne teme koje jednostavno ne funkcionišu i zato smo htjeli da privučemo pažnju Beograđana na našu listu da bi poslali poruku koja u suštini polako se dešava svuda po Srbiji, a to znamo iz ove druge kampanje koju radimo, da se ljudi bude i da počinju da preuzimaju inicijativu, da kažu da im je dosta više priče o tome da profesionalni političari upravljaju njihovim životima, da je potrebno da onih preko 50% ljudi koji ne izlaze na izbore vrate se u politiku i da ponovo dobijemo mogućnost da se pitamo kako želimo da živimo. Ja koliko se sećam, o tome ste pričali na prošloj kampanji da se ljudi bude, ali prošle 2 godine, pa dobro, jesu se neki probudili, evo imamo Brakusa, evo imamo Treću Srbiju, neki su se tu pojavili novi. Mi smo dobili 200.000 glasova, ukradeni su ti glasovi zbog sadašnje medijske blokade. Mi smo pre nekoliko dana gađali jajima RTS i probili smo policijski kordon tamo, znači organizacija koja 15 godina priređuje javne manifestacije nikada nije napravila nijedan eksces i odlučila da skine rukavice i sada smo otkazali, sad u vašoj emisiji obaveštavam javnost da smo otkazali svoju završnu konvenciju u Domu sindikata 9. marta, organizovat ćemo protest na ulici, okupljamo se na trgu Nikole Pašića pred RRA, pošto RRA je dala uputstvo RTS-u i mnogim drugim medijskim kućama da se ponašaju korektno, a ne ovako kako se ponašaju. Zahtevali smo od RTS-a da nam daju mogućnost da u skladu sa uputstvima RRA prisustvujemo u polemičkim emisijama, to nam nisu dali, tako da ćemo mi 9. marta da krenemo u 14 časova sa trga Nikole Pašića ka prvo republičkoj izbornoj komisiji koja je još uvek kriva za izbornu krađu iz 2012. a onda idemo pred RTS da probijemo medijski mrak i pozivamo sve građane koji osjećaju da su medijski diskriminisani da dođu i da nas podrže. Šta vi to najavljate, neki novi 9. mart? Mi najavljamo naš protest, a kako će on izgledati zavisi od onih koji drže vlast u ovoj zemlji i koji se bahato ponašaju prema onima koji nisu u mogućnosti da ih pitaju zašto to rade. Dobro, kad se pomenule male stvari, o njima ćemo kasnije pričati, ima vrlo interesantno, nego samo da krenemo, da zaokružimo ovu priču. Gospodine Protiću, ovako,
sebe ste profilisali kao stranku desnog centra koja vodi politiku savremenog konzervativizma, ali da u socijalnom ekonomskom modelu ne zastupa klasične modele desnice koja forsira krupan kapital. Ja sam to našla u jednoj vašoj izjavi, pa bih vas lepo molila da mi objasnite šta ovo znači, kome se vi obraćate, kakva je ovo definicija i kako se ona odnosi na Beograd? Pa dobro, zašto bi se odnosilo to na Beograd? Znate, vi možete imati... Pa vi ste kandidat za gradonačelnika. Apsolutno, naravno, kažem, to ste našli u jednoj mojoj izjavi. Mojih izjava je bilo više, mogli ste naći nešto drugo. Pa našla sam razne, ali mene baš ovo zanimalo, zato vas pitam kome se obraćate. Nije nikakav problem. Kažem, desni centar da, ali znate, desni centar, nešto što u Evropi desni centar pre svega zastupa nešto što je krupan kapital i štiti pre svega krupne kapitaliste. Zato mi ne možemo reći da smo klasična organizacija, odnosno partija desnog centra, iz razloga što vi ne možete u Srbiji prosto zastupati isključivo krupan kapital, kao što takođe mislim da ne možete zastupati isključivo ni radnike. Znate, morate u Srbiji tražiti neki balans i neki društveni dijalog i između nosioca kapitala, između onih koji rade. To smo najbolje videli po ovom zakonu o radu koji je sad bio, gde smo imali prethodni zakon koji je negde bio više na ruku radnika i ovaj novi predlog koji je očigledno bio mnogo više na ruku krupnog kapitala i poslodavaca. I videli ste na kraju da su počela neka vrsta socijalnih nemira. Mi se zalažemo za dijalog i da probamo da nađemo neku vrstu kompromisa, zbog toga imamo taj naziv Treća Srbija. Da probamo da se konačno dogovorimo oko nekih stvari, ali ne vidim da tu ima neke veze velike sa Beogradom. Ako ćemo da pričamo o Beogradu, mi pre svega u Beogradu transponujemo našu republičku kampanju gde imamo 3 ključne tačke, a to su porodica, obrazovanje i rad. I zapravo oko te 3 tačke se bazira ne samo naša republička kampanja, nego pred svega negdje i naš program. A što se tiče grada Beograda, konkretno, meni prvo moram da kažem jednu stvar, pošto su svi pričali onako dosta, pogotovo gospodin Šarović, dosta dugo, pa bih ja iskoristio jednu priliku da kažem da meni je jako žao što danas u studiju sedimo u ovoj postavci, tako da kažem. Bilo bi mnogo nekako bolje i korisniji za građane da sad ovde sedimo, ne znam, njih dvojica, preko puta neko, recimo iz Demokratske stranke ili Napredne stranke, ili nas dvojice, ili bilo ko, pa preko puta opet tako neko. Znate, ovako ste nas malo, kao da ste nas ogradili nekom žicom, samo fali pustite struju, ali o tom potom. Ono što je naš predlog za grad Beograda, to je, čuli ste evo u ovom krugu, jedne političke partije već godinama predstavljaju Beograd kao neki spisak komunalnih problema. Nije to sporno. Ali mi ne možemo Beograd posmatrati isključivo da li negde ima ili nema šahta, da li, ne znam, je negde pukla vodovodna cev, da li postoje rupe na ulici. Naravno, to je nešto se podrazumeva. Ali vi imate političke partije koje isključivo pričaju o Beogradu na taj način. S druge strane, mi već 4 veka imamo, ma i više, imamo predlaganje određenih megalomanskih projekata. I uvek jedna ili više partija pred izbore izlaze sa nekim megalomanskim projektima. I mi imamo od onog, ne znam, od Prokopa, što je bilo nekad, pa ne znam, tog metroa koji nikada vidimo, do sada, evo, ne znam, imali smo tada i Europolis, koji je zapravo vrlo sličan od Beogradu na vodi. I mi zaista imamo to Beograd pod zemljom, Beograd na vodi, Beograd onamo, ja mislim, pošto je svako dao jednu šalu o Beogradu na vodi, daću ja mislim da je Beograd očigledno ni na nebu ni na zemlji. I ono što je zapravo naš glavni program za Beograd, to je, hajmo da vidimo šta mi to možemo da uradimo u Beogradu sami. Šta to možemo da uradimo odmah, zapravo prvog dana nakon izbora. Pa šta, ajde. Možemo mnogo toga, zaista možemo mnogo toga. Beograd, samo sekund Šarović, samo da završim, ako nije problem, pa onda vi. Dakle, zaista puno toga može da se uradi u Beogradu od onoga što Beograd već ima. Recimo, evo, mislim, mogu da vam dam par primjera ako bi to bilo, ako biste mi dali minut vremena. Evo, dajem vam, samo... Recimo, imate Beogradski sajam. Beogradski sajam, na primjer. Beogradski sajam, na primjer, već 10 godina ima vršioca dužnosti direktora. I on obavlja zapravo samo jednu minimalnu delatnost, a to je rentira hale i tako. Znači, preživljava, aj tako da kažemo. I on prihoduje godišnje negde oko, recimo, 10 miliona evra. Dok, na primjer, Frankfurtski sajam, koji jeste veći, prihoduje 700 miliona. Znači, mi ne možemo očekivati, naravno, da Beogradski sajam prihoduje 700, ali sigurno ne mora, umesto 10, sigurno može 100. Samo ako bi se neko time bavio. Sad ću vas samo za sekund, evo, samo vas pitam da prosto jedno moram jedno potpitanje. Ako vi tako zamišljate, ali vi znate, na primjer, da živite u gradu koji, na primjer, pola grada nema kanalizaciju. Počnemo recimo od toga. Sad ja vas pitam, sve je to u redu, vi hoćete, znam da je obrazovanje i kultura takođe i kod vas nešto na što treba staviti akcent, porodica, kao što rekli ste. Da li vi znate kako funkcioniše, na primjer, jedan gradski prevoz, kako funkcionišu ti veliki komunalni sistemi i ta priča, ajde da počnemo da gradimo kuću
noću od krova, ne znam koliko ima smisla za Beograđane. Onda me niste možda razumeli. Ja ne kažem da se ne treba baviti komunalnim problemima. Treba. Ali da biste vi dugoročno... prioritet? Samo sekund. Da biste vi... Ne, prioritetu su dva. Dakle, da biste vi zaista rešili jednog dana taj niz komunalnih problema, vi morate imati jednu realnu razvojnu perspektivu grada. Jer vi ako nemate realnu razvojnu perspektivu grada koju imate u programu i koju hoćete da uradite, onda ćete vi zauvek krpiti komunalne probleme. I za godinu, i za 2, i za 3, i za 5, i za 50 godina. Dakle, vi morate razvijati grad da bi taj deo koji su problemi, to što vi kažete pola grada nema kanalizaciju, jednog dana sveli bar na pola. Pa onda jednog dana sveli da to bude 5%. Dakle, ako vi nemate jednu razumnu komponentu, mi ćemo ceo život krpiti rupe. I to nije samo problem u Beogradu, to je problem u celoj Srbiji. Mi se bavimo već godinama krpljenjem rupa. I konstantno mi gledamo čim dobijemo neki novac koji obično pozajmljujemo po veoma očigledno skupim kamatama, mi samo gledamo kako da krpimo rupe. Niko da se seti da odvoji jedan deo tog novca i kaže, ok, ovime krpimo, jer moramo, to su hitne stvari, ali postoji važne stvari, a to je razvoj. To je razvoj. Mi moramo da prosto razvijamo ovaj grad i da razvijamo ovu državu. Meni se čini da to sve što vi pričate svi pričaju i da ja ne vidim tu... Ja nisam siguran zaista u to. Ajde mi recite ko to priča, jer vam kažem, priča se o razvoju megalomanskim projektima. To nije razvoj. Beograd mora da se razvije jednim prirodnim tokom. Pa evo recimo i Brakus priča o kulturi, mislim da kultura je okosnica svima. Ja se slažem, ja sam čitao taj Brakusov program u kulturi i mogu reći da 95% toga, zaista stojimo do toga. Pre svega Beograd mora, kao jedan... Samo sekund, Beograd je 72 puta rušen. I kao takav, samo sekund, kao takav grad, on je spomenik sam po sebi. Da li mi to možemo nekome danas da pokažemo kad dođe u turista? Pa ne možemo. Beograd se pretvorio, znate, vi kad čitate u stranoj štampi, Beograd se pretvorio u grad lepih žena, jeftinog pića i dobrog provoda. To nije sporno, ali mi moramo da napravimo Beograd... Može li svako od vas da mi kaže po jedan najvažniji prioritet u ovom trenutku, ali nećemo ga obrazlagati, šta je prioritet u ovom trenutku za Beograd i Beograđane? Ali jedan prioritet, vi kažete, evo, to je ključna stvar koja mora da se uradi da bi sutra bilo bolje Beograđanima. Gospodine Šarović. Ja bih pre svega da ozbiljimo malo, ja zaista sam se nadao da će barem ova prva emisija o kojoj me zovete posle 5 godina biti malo ozbiljnija, jer treba shvatiti da život u Beogradu nije video igrica. I koliko god može biti duhovito sad nekakva dosetka, treba da shvatite, a očigledno je da ovde praktično ništa, niko osim mene suštinski ne zna ništa o Beogradu, da je Beograd sistem u kome živi više od 2 miliona ljudi, da je Beograd sistem koji ima veći budžet od Vojvodine, da je Beograd postao jedna betonska klopka. Dakle, umjesto grada gde će živeti narod, gde će obični ljudi zadovoljavati neke svoje potrebe, gde će odrastati njihova deca, gde će se školovati, gde će živeti lepo i srećno, to je nekako se izgubilo u ovom prethodnom periodu. Ja zaista odbijam da učestvujem u tim demagoškim pričama i da sad kažemo, znate, profesionalni političari su zlo, to je nekakav partijaški sistem koji je upropastio to i to. To je bezobrazluk. Dakle, treba nazvati stvari pravim imenom. Ukoliko neko od bilo koga od trojice sagovornika ima bilo šta da prigovori meni ili Srpskoj radikalnoj stranci za sve što smo radili u prethodnom periodu. Ali ne razum što se vi nalazite pozvani i uopšte se na vas nije odnosilo koliko kapiram. Ako možete da završim. Dakle, ta čitava priča, znate, partije su upropastile sve. Političke stranke su osnova parlamentarne demokratije. I onaj koji ima nešto protiv političkih stranaka i koji ima nešto protiv parlamentarne demokratije treba da kaže. Da li je za diktaturu, da li je za bilo koji je to drugi oblik vladavine koji je moguć. Apsolutna demokratija je bila moguća samo u malim grčkim gradovima. Dakle, neophodno je da građani izaberu svoje predstavnike. Ako neko misli da to što sam ja član političke stranke, da je to sramno, da je to nešto što je loše samo po sebi, ja se sa tim ne slažem. Dakle, i ljudi koji su u nekakvim pokretima pa kažu, evo, zato što su mi u pokretu, mi smo bolji, treba pre svega da podnesu račun za to što su radili u prethodnom periodu. Konkretno, gospodin Protić, jel tako, ja se izvinjam, jel Protić već? Jeste. Treba da kaže šta je ta treća Srbija koja je na vlasti u Novom Sadu, šta je uradila u prethodnom periodu. Dakle, dajte da vidimo činjenice. Pustavite sad lepe priče, mi smo novi, mi smo šareni, mi smo mladi i mi smo protiv političkih stranaka, svi su isti. Ja odbijam da budem isti sa onima koji su sproveli pljačkašku privatizaciju, sa onima koji su propastili grad, sa onima koji na krajnje loš način gazduju i tim sredstvima koje se socijalno opredeljuju. Ako hoćete konkretno
da vam kažem protiv čega sam. Protiv sam Beograda na vodi. Protiv sam toga da se u Beogradu najviše daje bogatima. A to je upravo bio slučaj. Kako? I to vi, evo da vam kažem. Dakle, vi imate grad Beograd, i to je nešto što mnogi ističu kao prednost, pre svega Dragan Đilas, u kome se kaže porodiljama daje trećina plate. Sad, neko bi pomislio odmah to je dobro. Ja bih rekao to je generalno dobro, ali da li znate koji je način na koji se to radi? Ako vi imate, na primjer, 150.000 dinara platu, odete na porodiljsku, pa primate 100.000 od države, dođe grad i doda vam 50.000. Onaj ko ima 30.000 dinara, žena koja ima 30.000 dinara ode na porodiljsko, dobija 20 od države, a 10.000 joj daje grad. Na taj način vi onima koji imaju najveće plate dajete najviše. Ali ja baš ne znam mnogo onih porodilja koji imaju platu od 150.000. Aha, ne znate ih. Pa sigurno ne znam. Pa ne znam. Evo, ajde, ali znate ali vi? evo ja ih znam. Koga? Evo ja ih znam. Ja evo znam ja da ih znam. prosječna Dakle, plata šta je je tu suština? 30-40.000. Šta je tu? Ali vi bežite od suštine. Dakle, ukoliko je to namenjeno, ta socijalna davanja, valjda je smisleno i pametno pomoći najviše onima koji najmanje imamo. Dobro, to znači skala neka, je li tako? Naš je predlog bio najjednostavniji i u onom trenutku kad je to donošeno u Skupštini grada. Mi smo rekli, evo kako da se ispravi nepravda. Hajde da svakoj ženi, svakoj porodilji damo trećinu prosečne plate. Pa ako je prosečna plata 45.000, to će biti 15.000. Pa ona žena koja ima 30.000, kad ode na porodiljsko, umesto tih 10 dodatnih dobit će 15, ona koja ima 100.000, umesto tih 50 i ona će dobiti 15, ali će to biti daleko pravednije. I problem je to što najmanje dobijaju one porodilje koje nisu zaposlene, one dobijaju jednokratnu pomoć. I vi imate bezbroj takvih primjera. Recite mi, izvinite sad, pošto idete zaista u sitne detalje, ovo je sad socijala, vi ste već prešli na tu temu, mene ono što zanima je vi biste ceo taj koncept koji postoji kako je postojao do sad, vi biste ga menjali, jel tako to treba da shvatimo? Mislim, ne ja, nego građani koji vas slušaju. Ja sam rekao konkretno šta bih menjao. Borio bih se protiv nepravde, stvari koje su besmislene, koje su očigledno besmislene, protiv kojih niko pa ni vi ne može da iznese ni jedan jedini argument. Ja bih to menjao. Da, zašto bismo nekome koji ima 100.000 dinara dodali još 50, a onome koji ima 20.000 dinara dali 10. To je za mene besmisleno. Vi ste rekli konkretno zašto se zalažemo. Ja mislim da je to važnije od javnih toaleta. Dakle, to je konkretno. Imate drugu stvar. Hvali se... Možemo li prosto da... Ovo je večer s gospodinom Šarom. Ne, zaista, morate imati razumevanja za ostale. Evo još jedna stvar, ako mogu biti kratak. Hvali se Dragan Đilas i gradska vlast. Kaže, svakom osnovcu u Beogradu su kupili po 2 kompleta knjiga. Ja bih i to promenio. Pre svega mislim da treba kupovati onima i pomoći onima za koje postoji potreba se pomogne. Zašto bismo najbogatijim Beograđanima pomagali? I to u trenutku kada se grad zadužuje milijardu. Ja bih razumeo da su oni napravili ogromne prihode, da imaju suficit u budžetu, da ne znaju šta će sa njim. I druga, najgora besmislica. Prvo su jedne godine kupovali 1 komplet, pa su onda rekli, malo je, veća je provizija ako kupimo 2 kompleta, pa su prešli na to. Da li je možda Mihajlo Pupin ili Nikola Tesla ili Milutin Milanković, da nisu oni učili iz 2 kompleta knjiga? To nije problem Beograđana. Problem Beograđana je težak život. Problem Beograđana je to što niko o njima ne vodi računa. To što je narod gladan, to što je narod bez nade, to što je pitanje trenutka kada će početi da izvlače te iz crnih džipova, te što nose parfeme od 300 evra i koji im pričaju o Beogradu na vodi. Priča o Beogradu na vodi je bezobrazluk. Čist bezobrazluk, najgori mogući cinizam. Ljudima koji nemaju od čega da žive, vi pričate o nekakvom Beogradu na vodi i kaže Vučić biće prodato 2000 apartmana prvi dan. Evo, Igore, kad čujete sve ovo ovako, jel vi shvatate sa čim se neko ko ulazi u Skupštinu suočava? Zato što ja sam na početku i rekla, osim gospodina Šarovića koji jeste bio u gradskom parlamentu i zna kako tamo stvari funkcionišu, da neko ko nema pojma, nego prosto ima neku ideju, viziju, zna kako je to težak jedan komplikovan sistem. Jeste svesni toga? Naravno. Ja se slažem sa gospodinom Šarovićem, ali ujedno se i ne slažem, jer da je baš sve to tačno što se političkih partija tiče, zašto 50% ljudi ne izlazi na izbor uopšte? Dakle, tih 50% ljudi ima razlog zašto ne izlazi da glasa.
pretpostavljam da im se sve smučilo, da im je sve jedno. Mislim, ne vidim, a za to su ponajviše krive same političke partije, koje god. Znači, uopšte ne ulazim u to ko je bio na vlasti, ko nije, ko se smenjivao, ko je preletao ili šta se tu sve desilo. Znači, ne znam... Evo sekund, gospodine Mrakus, to bi bilo kao da kažete, bio je neki taksista koji je bio neljubazan prema vama, ne valjaju svi taksisti. Svaka generalizacija je pogrešna. Apsolutno se slažem, ja ne generalizujem, ja samo konstatujem da 50% ljudi vi generalizujete tako, zamislite ja da kažem svako ko je radio na radiju ne valja. I vi bi rekli, evo pogledajte njega, on je primitivac. Kako može to da kaže? Ali činjenica je da 50% ljudi ne izlazi da glasa. Nešto je tu problem. Dobro, kao što je činjenica da oni radiovoditelji koji nemaju dobar program budu ukinuti i ta radiostanica ne postoji. Tako da narod to kažnjava. Kažnjava na ovaj način time što vi hoćete da kažete, političari prosto ne dobijaju dovoljno glasova zato što ne nude ništa novo. Čini mi se. A kako ćete vi njih ubediti, evo sad ih pokušajte da ubedite ljude da zaista... Ja pokušam da ubedim nekih 5% ljudi da nam pruži šansu da mi uđemo u tu skupštinu i da pokušamo da postavimo neka pitanja koje niko drugi ne postavlja. A koja su to pitanja? Pitanja vezana za kulturu. Znači, meni je osnov apsolutno svega i ovog pokreta i prioritet je kultura. Dobro. Jer mi nemamo osnovnu kulturu trenutno. 60-ih, 70-ih, 80-ih Beograd je bio nešto sasvim drugo. Evropska prestonica kulture. To je od 90-ih potpuno survano. Mi u ovom trenutku nemamo kulturu. Znači, nemamo kulturu, čak ni dobar dan jednom drugom da kažemo na ulici. Toga više nema. Znači, to meni nedostaje. A kako se to postiže u gradskoj skupštini? Pa nemam pojma. Ne znam. Ali da probamo. Znači, nekako ja sam, kažem, pre mesec i nešto dana osnovo sve ovo. U pokušaju da učim vremenom, da kad bi, eto, došli u mogućnosti, u poziciju da postavimo nekakvo odborničko pitanje, da neko pokuša da reši nešto, pre svega vezano za kulturu, a onda i za sve ostalo, da eto, pokušamo nešto da promenimo, da se nešto pokrene. Cilj ovog pokreta zapravo, koji se zove Jeste svejedno, je da nestane. Jer jednog dana kad ne bude svejedno, mi nećemo i da postojimo. Nikakav problem. Vratimo se, mi onako radimo svoj posao, tu su sve ljudi neki ono ko Goran Skrobonja, čovjek dramski pisac naučne fantastike i horora. Mislim, Boško Đorđević, pozorišni reditelj, otkud znam, tu nekih ljudi ono ko, mi imamo mi da radimo taj svoj posao. A kao, ajde da probamo nešto. Ako je mogu onaj komični muzičar na Islandu, Beppo Grill u Italiji, otkud ja znam. I oni, verovatno, ljudi nisu imali neke neverovatne programe. Istine, verovatno su imali pare. Mi nemamo pare. A jel imate vi pare? Jel neko stoji iza vas? Ili je ovo čista dobra volja, čista potpuno... Jel vi verujete da neko u Srbiji u današnje vreme može da napravi kampanju i da može da uđe u parlament bez para? Ja pokušavam to sa građanskim pokretom, jeste svejedno. Ja vas pitam, jel verujete? Jer ako mi uspemo, ako grupa potpunih anonimusa maltene uspe da uđe recimo u gradsku skupštinu, onda to može bude podstrek i drugim ljudima koji sede kod kuće i ne rade ništa, a opet bi hteli nešto da urade za grad Beograd u početku, onda možda i za Srbiju, otkud znam, da se oni pokrenu na akciju, da nešto pokušaju, a ljudi samo sede. I ujedno to je i poziv da ljudi da izađu da glasaju. Taj glas treba da se iskoristi. Ja baš jesam za to da svako glasa i da izađe na izbore, ali kada 50% ljudi ne glasa, mora da je neki problem. Mislim, ja ne mogu to politički jasno da objasnim, ali ga osjećam. To je ono što, evo, mi možemo... Ja mogu da ga objasnim politički glas, jasno i sve, i to će biti odgovor gospodinu Šaroviću. Pa znate šta, izborni sistem u kome vi imate varijantu da masovne stranke sa svojim lepiocima plakata mogu da dobiju izbora, a ne ljudi koji imaju ideje i kreativnost, je izborni sistem gde vi tim članovima stranke onda obezbeđujete posao u javnim preduzećima, u lokalnoj samoupravi i sve ono što su mnoge stranke radile svih ovih 25 godina. Drugi sistem je da bilbordima i plaćenim terminima vi ubedite ljude da ste najpametniji, najlepši, najbolji, a onda da bi se tako skupu kampanju vodili dobijete pare od tajkuna i onda kad dođete na vlast tajkunima nameštate tendere kojima oni dobiju te pare nazad i čak ih oplode. Tako da tajkunima je u stvari partijski sistem nešto što je najbolja investicija i ulaganje u stranke. I zato mi kažemo ovo što je malo prerečeno da je parlamentarizam jedino ovo što mi imamo 25 godina u Srbiji nije tačno. Ima parlamentarizma gde su u zemljama od preko 50 miliona ljudi stranke svedene na par desetina hiljada članova stranaka. Mi to danas nemamo. Kod nas se prave masovne stranke, gde vi imate masovnu stranačku vojsku sa kojom posle pelješite javni interes kad dođete u priliku da uzmete neku vlast. A ko garantuje da ne biste vi to radili? Pa to što recimo mi kao pokret nemamo članstvo. Znači, kod nas ne može čovjek da dođe da se učlani i da na osnovu toga sutra traži neke svoje privilegije. I mi ljudima kažemo, mi možete sa nama samo da radite na zajedničkoj priči, gde ćemo jednog dana promeniti izborni sistem, medijski sistem. Mi se recimo zalažemo za to da se ne ukinu javni servisi na lokalu kao što se sprema Studio B i drugim medijskim kućama, jer znamo da ako privatnici budu odlučivali o tome kako će u kom gradu mediji da izgledaju, mi nećemo imati nikakvu budućnost. To su sve stvari koje ja nisam čuo od Srpske radikalne stranke.
Je I li to nisam čuo ni razlog od zašto koga. niste s njima, zašto ste odbili da s njima To idete zašto mi nismo sa njima je takođe rezultat njihove stranačkog načina razmišljanja. Jer oni su... Jeste odbili njihovu ponudu da idete zajedno? Ja ne znam da li će gospodin Šarović sad potvrditi, ali ja pred svima mogu da izjavim da su Bošku Obradoviću i meni nudili da postanemo članovi Srpske radikalne stranke. To je stranačka svest koja ne razume da saradnja podrazumeva poštovanje nekoga iza koga je stao 200.000 glasača. I onda kad dođete dva čoveka koji čak nisu ni lideri i ponudite im da se učlane u vašu stranku i da nastave kulturološki da se bave Dverima, da sav politički rad moraju rade kroz Srpsku radikalnu stranku, onda to govori o tome da vi van stranačke svesti ništa ne razumete. Evo da dam samo gospodinu Šaroviću Pa ne, onda bi mogo ja, jel tako prvo? Čekajte, u stvari da, upravo ste. Prvo ću da pustim vas da kažete... Da ne ide opet bilo veče s gospodinom Šarovićem drugi deo. Sad ćete prvo da odgovorite na onu optužbu koju vam je gospodin Šarović rekao za odgovornost. Jeste, pa rekao je da imate odgovornost za ono što se dešava po Novom Sadu. Izvinite, to je optužba. Ne znam na koji način, zašto na taj način postavljate pitanje? Da li postoji odgovornost ili ne postoji? Mogu da odgovorim. Optužba je kad nešto nije dokazano i što treba se dokaže. Optužili ste ih da nisu u Novom Sadu, da su radili određene stvari za koje treba da podnesu... Ja sam rekao da treba prvo da podnesu odgovornost za to što su radili tamo. A optužbu ste čuli samo vi. Nemojte pa evo gospodin Kostić... Evo, mogu da vam kažem ja. Gospodin Šarović je u pravu. Dakle, nije bila nikakva optužba, on je rekao odgovornost. Zašto odgovornost mora biti optužba? Znate, odgovornost je jedna divna stvar. Dakle, kad imate slobodu da nešto radite, imate u isto vreme i odgovornost. Kad imate mandat da nešto radite, imate odgovornost. I tu odgovornost naravno može biti i, jel tako, ako ste nešto loše radili, nije sporno. Tako da samo kratko, mi u Novom Sadu, to je Treća Srbija u Novom Sadu, ima ono što se u Beogradu zove gradski sekretar, to se tamo zove član gradskog veća. Zaduženi smo za polje kulture i za polje privrede i ja mislim, zapravo znam da se već godinu i po dana jako lepo radi, pogotovo na polju kulture, nažalost, malo manje na polju privrede, jer privreda u Novom Sadu nije baš bog zna kakva, ali tu se radi, pogotovo u polju IT sektora koji je zapravo bio potpuno zapostavljen, a na polju kulture urađeno je mnogo toga, ali ja bih volio da pričamo o Beogradu. To je ona jedna zabrana, to ima veze s vama? Neki, mislim da je Isus koji drži novčanici. Je li to nešto s vama ili ne? Mislim, to se ne sjeća. Pa da, ali to nije zabrana, nego je prosto jedna vrsta odluke koja je donesena. A to je, ne znam koja je partija. Da, jeste. Ako pričamo o tom slučaju, to jeste slučaj koji ima na određeni način, jel tako, veze sa Trećom Srbijom, ja to ne bi nazvao zabrana, ali dobro, nije sporno. Znate zašto vas stopi? Zato što tu imate prosto jednu mogućnost da pokažete kakvi ste, ako je u Novom Sadu, znači to je neki prepisan model koji ćete vi imati u... Pa dobro, ja se ne bi složio da može biti... Znate kako, ne, što se tiče prepisanih modela, svaki grad nosi sa sobom neku svoju specifičnost, znate. Tako da ne možete nikad prepisivati način i metode rada iz Novog Sada u Beograd, iz Beograda u Leskovac, Niš, Šabac i tako dalje. To je ono što je problem, što mi generalno kao država imamo problem. Kad pogledamo na širem nekom nivou, mi kad se bavimo Evropskom unijom i tim stvarima, ko šta radi, mi nešto prepisujemo. A zapravo se nijednog trenutka ne pitamo kako to funkcioniše u realnosti, kako to funkcioniše na našem podneblju i nekim našim specifičnostima. Tako da ja lično ne verujem niti Treća Srbija u bilo kakav model prepisivanja bilo čega. Znači, mislite da je Beograd potpuno specifičan i da to tamo što u Novom Sadu kako nije funkcioniše... specifičan, pa znate, u krajnjoj liniji on ima jedno 8 ili 9 puta više stanovnika od Novog Sada, tako da samim tim naravno da je specifičan. A šta bi vama bilo neophodno da vi dobijete u Beogradu da biste pokazali mogućnost da budete odgovorni? Šta da dobijete? Šta, do Sekretarijat za kulturu, da budete gradonačelnik, da budete... Kako mislite? A govorimo o realnim mogućnostima... Moramo da pričamo o realnim stvarima. Dakle, ako bi ja sad vama realno... Ako bi ja sad krenuo da budem nerealan, ja bih vam rekao, dakle, ja ću biti gradonačelnik Beograda, to je nerealno. Dakle, ono što je realno, da se dobije određeni resor, da bi zaista mogli se napraviti dobri rezultati, to je pre svega, ja mislim, u Beogradu sektor kulture i turizma, jer to u Beogradu jako povezano. Nažalost, nije. To sad nikad bilo, ali to mora biti u jako velikoj sprezi, jer zapravo to može biti neka nulta tačka koja će omogućiti jedan razvoj grada, a koji opet pričam, jako je važan. Dakle, razvoj grada od tih nekih malih stvari, a ne razvoj grada od, ne znam, nekih megalomanskih projekata, a taj razvoj grada omogućit će sve o čemu svi mi ovde pričamo. To su neki problemi, svakodnevni problemi sugrađana. I uopšte ne morate da sad imate neki spisak. Izađite na ulicu, stojite 15 minuta na bilo kojoj tački u centru grada ili negde po periferiji, gde god hoćete i naletećete na bar 5 problema. To nije sporno uopšte. Ali vi mislite da se zaista ništa u Beogradu ne radi i da ljudi, svi koji dođu na vlast, samo razmišljaju o tome kako će da namire interese tajkuna, kako će da namire... Ja mogu da vam kažem, ja mogu da vam pričam nešto što znam. Dakle, ja se bavim marketingom i stvarima vezanim za advertising i marketing recimo negde 10-12 godina. I nemali broj puta sam sarađivao sa raznim i državnim i gradskim
strukturama koje se pre svega bave kulturom, turizmom i tim nekim stvarima. Pa to je katastrofa. Znači, tu ne postoji nikakav plan, nikakva ideja, ništa. To je samo bitno da imate neki budžet, potrošite neke pare, što manje para da potrošite, a što više da ih iskažete da ste potrošili, da taj proizvod bude kakav god i to je to. A zapravo niko nema u glavi da je to jako važno. Da taj proizvod koji vi pravite, da će vam to jednog dana umesto, 10, 20, 30 hiljada ljudi, turista dovući 10 puta toliko, da će oni 20 puta više novca ostaviti ovde, a onda ćete moći da imate bolju kanalizaciju, bolji asfalt i bolji prevoz, sve ćete moći da imate bolje. Dakle, svaka stvar je važna, ne postoji stvar, u tome jeste trik. Svaki detalj je važan. I od svakog tog detalja kad se sabere, vi na kraju imate neki rezultat ili ga nemate. Dobro, u svakom slučaju to i jeste korektna ponuda, makar birači znaju zbog čega bi se za vas opredelili. A sad, gospodin Šarović, evo, prvo odgovorite gospodinu Glišiću. Evo, ja ću, pošto se gospodin Protić i gospodin Glišić dobro slažu, ostalo mi i Treća Srbija je nastala iz Dveri, dakle... Kao naprednjaci Srpske radikalne stranke. To nije tačno. Kao i naprednjaci Srpske radikalne stranke. Upravo tako. Vi ste malo veću štetu napravili ovom. To su naši otpadnici, to su ljudi koji su se odrekli ideologije Srpske radikalne stranke i ja to nijednog trenutka nisam sporio. Ne znam zašto vi sporite da su ljudi koji su izašli kao Dveri na prošle izbore, ušli u vlast u Novom Sadu sa Srpskom naprednom strankom i koji danas izigravaju nekakvu treću Srbiju i kažu mi smo pokret, mi smo novi i mi bismo volili da brinemo o kulturi. Ali dajte prvo, nemojte prekidati. Da li sam ja bio u Dverima? Ma vi nemate registrovanu političku stranku, to kao prvo. Vi niste nikakva politička organizacija zato što se političke organizacije registruju u skladu sa zakonom, a vi ste obična prevara. Dakle, vi ste u Novom Sadu zaduženi za kulturu, zaduženi za javno komunalno preduzeće Lisje i zaduženi za javno komunalno preduzeće Informatika, što je ekvivalent Infostanu u Beogradu. Šta ste vi uradili sa te pozicije? Vi nastavljate u starom dobrom maniru radikalne stranke, ovo je skandal što vi rekli. Nemojte biti nepristojni, ja govorim argumentima. U redu, ali mi dozvolite da odgovorim. U javnom komunalnom preduzeću Lisje ne primaju plate 2 meseca, primljen je veliki broj ljudi. Vi ste prošle godine imali aferu u Novom Sadu, kada su upravo ti iz kulture napravili veliki broj nevladinih organizacija, pa je tu bilo dosta članova Treće Srbije, pa danas osnuju nevladinu organizaciju, za mesec dana dobiju ogromne pare. Ono na što vi, gospodine Protiću, treba prvo da odgovorite, to je odakle vama pare da po čitavoj Srbiji postavite bilborde, da izlepite čitavu Srbiju sa svojim plakatima. Odakle? Gospodine, ne možete, ako mogu ja da zajedno, pa dozvolite, nemojte me prekidati. Ako smo pustili gospodina Glišića, ali vrlo kratko, budite fair. Ako smo pustili gospodina Protića da pričaju, dozvolite sad i meni. Pa evo dozvoljavam, ali zaista u meri u kojoj oni govore. Nego me prekidate i vi i opomenite gospodina Protića da me ne prekida. Zaista želim da čujem, evo, aj samo brzo. Da li mogu da odgovorim, gospodine Šarović? Nemojte mi govoriti brzo, jer niste ubrzavali ni druge sagovornike. Prema tome, ja vas upozoravam da se prema meni ophodite kao i prema njima. Njih niko nije prekidao, pustite i mene da odgovorim. Gospodine Šaroviću, curi nam vreme, a zaista ima toliko važnih stvari. Evo, izvolite. Dakle, ali to i nije toliko bitno. Dakle, uvek je režim pravio takve projekte pred izbore da zamuti vodu. Od Nikole Šećerovskog, pa setite se prošli put Dragišića i toga će uvek biti. Izvinite, nisam razumela, je li njih napravio režim ili ih napravili Dveri? Da se vratimo na ono što je neuporedivo bitnije. Ali, pa ljudi, a ko ih je napravio nego režim? Ukoliko ljudi koji nisu predali listu, ukoliko ljudi koji nemaju registrovanu političku stranku, gostuju na radio televiziji Srbije, a Srpska radikalna stranka koja 24 godine postoji, koja se 24 godine je jedina konstanta na političkoj sceni, jedini koji se ne uvijaju od danas do sutra kako vetar duva, jedini koji ne menjaju svoju politiku, za nas je zabranjeno gostovanje. Ali može da gostuje Treća Srbija, pošto su oni valjda faktor u Srbiji zbog toga što radnici ne primaju plate 2 meseca i što su veoma vešti u stvaranju nevladinih organizacija koje finansiraju iz budžeta grada Novog Sada. Što se tiče gospodina Glišića, to što on priča je čist bezobrazluk. Za razliku od Dveri, koje su pričale u javnosti o patriotskom bloku, a nikad me u životu, recite gospodine Glišiću, da li ste me u životu pozvali, sa mnom pričali o tome? Niste. Prvi put smo se videli i čuli kada sam ja pozvao vas i Boška Obradovića. Napravili smo dogovor o Patriotskom frontu sa Srpskim obrazovnim Mladenom Obradovićem, sa Ivanom Ivanovićem
i Pokretom učlanili u naših. vašu stranku. Pozvali smo i vas, došli ste se kod nas učlanimo u u stranku, Radikalnu stranku. ispričali smo se sat vremena, bili ste prezadovoljni. Jedino što ste pitali je bilo, da li za to zna Vojislav Šešelj? I rekli da je vama izuzetna čast što je on vama uputio tu iskrenu bratsku ponudu. Ja nisam pravio samo reklamerstvo. Mi smo ćutali i radili zato što je bilo iskreno. Javili ste se posle 2 dana i rekli, jedinu dilemu, sačkajte, jedinu dilemu koju imamo, šta je nama, rekli ste, citirat ću, pričali smo na starešinstvu o tome, šta je nama garancija da vas nećemo prevariti? To je bilo jedino pitanje, upravo te Nego reči. pismeno dobijem. Ja sam vam rekao, garancija je Srpska radikalna stranka koja za 24 godine nikog nije prevarila. Garancija je Vojislav Šešelj. Garancija vam je Ivan Ivanović, vaš prijatelj Aranđelovčanin, vi ste rekli odmah ću ga pozvati, nikad ga pozvati niste. I ostalom, kako bi vas prevarili? Vi se niste ni javili. Ono što je suština, da, mi smo vam predložili... Jel to se radi? Zašto nije? Mi smo imali jednaki broj glasača kao i vi. Šta je tu vama? Šta je tu? Nemojte me prekidati, sačekajte, šta je tu sporno? Vi ste odbili, vi kažete da ste vi bolji, vi kažete svi političari su paraziti, vi kažete jedina dominantna poruka Dveri je konačno ja za koga da glasam, svi ste isti. Isti je Vojislav Šešelj koji 11 godina robija u Haškom tribunalu sa Čedomirom Jovanovićem. Znate sami da smo ga uvek podržavali u crkvi. Sačekajte, isti smo mi, jeste kad vam to odgovara da zaradite neki politički poen. Isti je Čedomir, ma sačekajte, isti smo mi koji smo ginuli po ratištima sa ovima koji smevaju otadžbinu i koji prizivaju NATO pakt u Srbiji. E pa nismo isti, gospodine Glišiću, to je ono, pa evo danas ste to rekli u emisiji 5 puta, svi su, a mi smo politička stranka. Vi koji na najgori mogući način nas konstantno ponižavate, potpuno je očigledno da vi niste bili ni za kakvu saradnju. Vi ste želeli, mi smo vas pozvali u trenutku kada je vaš bivši saradnik Borislav Pelević objavio u Kuriru da ste tražili 20.000 evra za mesto na listi. Zašto ste vi sami, gospodine, ali pazite jednu stvar. Zašto ste, gospodine, sačekajte, zašto ste vi sami? Vi ste bili sa zavetnicima, pa nisu patriote, pa ste bili sa Pelevićem. Laže Pelević, pa ste rekli, sačekajte, vas treba da bude sramota što pokušavate da stavite u isti koš Srpsku radikalnu stranku, Vojislava Šešelja, mene, nas koji smo ostali odani ideologiji, koji smo dokaz da nije sve na prodaju u Srbiji. Dobro, znači shvatili smo, gospodine Šaroviću, sačekajte još jednu stvar. Vi pričate o partijskom zapošljavanju, pa vas je zaposlila Demokratska stranka Srbije. Vi sedite ovde, vi ste kandidat za gradonačelnika Aranđelovca na ovim izborima. Čekajte. O čemu vi pričate? Kandidat za predsjednika. Gospodine Šaroviću, prvi na listi. Molim reći da pustite reklame. Evo, vraćamo se posle, ja nisam imala drugu mogućnost, gospodine Glišiću, zaista. Evo, ja vas molim, gospodine Šaroviću, ja ću samo prekinuti emisiju. Ne, nije Demokratska stranka Srbije, gospodine Šaroviću, nego moj CV me. Dobro, definitivno su građani Srbije shvatili. Građani Srbije i Beograda shvataju da je ovde čist interes u pitanju. Shvatili ste, razumeli ste ko je kome šta ponudio, gledali ste, videli ste, ja zaista samo iz ovo mogu da zaključim da mi se nije desilo da ne mogu da obuzdam ljude koji su u studiju. Pa smo morali pustimo džingl. Gospodine Protiću, a molim vas nemojte raspirivati, obratite se Beograđanima, znači ljudi će sad moći da... Ja hoću da se obratim samo jednu stvar. Ja sad šta god budem rekao, gospodin Šarović će ponovo da krene da viče. Neće krenuti zato što ćemo pođemo na drugu temu. Pa hoće sigurno, ali prvo, ovako ponašanje. Dobro, nemojte sad elaborirati, odgovorite. Jedna rečenica, ovako ponašanje zapravo dovodi do toga što kaže Brakus da pola ljudi neće da glasa. Ovako ponašanje. A reći vam da stvar, informacije koje ste ovde izneli su teška laž i ja ne znam odakle vam. Mogu da pretpostavim da su sa čuvenog portala 021. Mogu samo da završim, molim vas. Evo, imaćete vi ponovo reći jednu stvar. Ako su sa portala 021, ja ću vam reći, radi se nažalost o jednom portalu koji je pod kontrolom Demokratske stranke u Novom Sadu i koji radi na neucenjivački način i to svi znaju, koji vam dođu i kažu evo vidi, kod mene su lično došli i kod nas i rekli, ovo sam tručno što ću ja reći, ali to je istina, 7.500 evra nam platite mesečno, nećemo izmišljati stvari o vama.
To tako funkcioniše. Ali se ovdje pljušte tužno, koliko ja vidim. To tako Znači, nema funkcioniše. koga neće Nažalost, to tako funkcioniše. Evo, gospodine Protiću, Evo, ja neću tužite više ništa. gospodina Šarovića, Ma neću zaista. Šarovića, ja uopšte ne znam zašto je Šarović krenuo da napada vamo, potpuno mi nije jasno. Organizacija, a niste odgovorili odakle vam novac. Vi ste čitali u tako Srbiji. je, to da Evo ovo da vam kažem. Evo, recimo, ne, gospodine Šaroviću. Još jedan dodatak. Gospodine Šaroviću, Ali možete prekidate. pozvati, Ja sam vas da vam saslušao. odgovorim. Ja Hoću sam da vas saslušao. vam odgovorim na Ja to sam vas pitanje. saslušao. Idite u kompaniju Alma Quattro, pitajte ko je to platio. Ja. Jel problem što imam pare? Jel problem što radim već 12 godina, što 12 godina na svoju firmu? Jel problem što sam do svoje 35. godine... Recite šta vi proizvodite? Ću vam reći, Šta vi proizvodite? Sigurno ste za strugom radili. Šaroviću, već Od toga se 12 pare ne godina zarađuju, gospodine Šarović, vi da dobro bavim znate. postprodukcijom zvuka i muzikom na filmu. Radio sam od Emira Kusturice, preko Luc Bessona do južnokoreanskih reditelja. Znate, to je dobro plaćen posao. Ja se izvinjavam što imam dobro plaćen posao. Eto, to je ono što ja radim i radim i dan danas. Dobro, gospodine I jako bi volio Protiću- da i mnogi u ovoj državi imaju dobro plaćene poslove, ne samo ja i još neki. Eto, je li to problem? Ja mislim da nije. Razumeli smo. Gospodine Ja mislim Bratić, da nije. Problem je evo, upravo... Ma nije gospodine problem, Šaroviću, zašto je zaista vam problem? neću dati reč. Šta ćemo da zabranimo da neko Zaista, zarađuje? Ne, neću vam dati završio, reč, da pa ja ne ne gubim možete, pa vremena. ne Ne možete, možete, to je zaista se ponašajte ipak malo s malo dostojanstva, zaista se ovde ponašate Ali kao da nemojte, je ova arena. evo ovo je sad, Evo. prešli ste svaku Ne, meru. vi ste Dakle, prešli ne svaku možete meru. vi meni da kažete da se ja ponašam bez imalo dostojanstva. Nisam To ne rekla možete bez niti imalo, imate nego pravo. sa- Dakle, ja sam ovde da iznesem svoj stav. Da. Pozvali ste me prvi put posle 5 godina. Ako Tačno nekoga je. treba da bude sramota, treba bude sramota U vas, redu, evo a sramota. ne mene. U redu je. Evo, ali samo pustite da i neko drugi nešto kaže, zaista. Mislim, dala Vi sam sve mene vreme ovu prekidate sve. svaki put, gospodin Protić je rekao, Bratić, niste mi dozvolili da Je li odgovorim. ovo vama dobra šansa da kad ovako slušate, znači ovde do duše imamo dva pokreta, u stvari oni su politička partija i slušate gospodina Šarovića, ali slušate i sve ostale. Je li to ta šansa? Mislim, iskreno da vam kažem što se mene tiče, pretpostavljam da jeste. Ne, mislim, Danijela, da bi bolja šansa bila da su ovde neko iz Demokratske stranke i neko iz Srpske napredne stranke, kao što su kolege rekli na početku. Znači, mislim da bi to, kako bih rekao, ovi ljudi u globalu, osim možda vi u Novom Sadu, sad stvarno ne znam, nisu učestvovali u nekom vršenju vlasti u posljednje vreme. Mislim, jeste, sve se to smenjuje ovako A u čemu decenijama. onda ovakva svađa koja prosto razjedinjuje i onako tako usitnjenu opoziciju? Jel mislite kako to utiče sad na građane Beograda koji treba da se opredele, recimo, koga da zaokruže od vas? A ko to vama kaže da su mi opozicija? Izbori su 16. marta. A odakle vama ideja da je ovde neko od nas opozicija? Odakle vam ideja? Ja imam samo ono što je meritorno. Ako je već izabrana vlast, a šta mi radimo ovde? Zašto mi idemo na izbore? Dakle, to je ono što priča Aleksandar Vučić, a što vi ponavljate. Već je gotovo, već su pobedili. Šta mi radimo ovde? Ako je tako, zašto troše milione na televizijske kampanje? Zašto troše milione na spotove? Trebalo bi da znate da vi, gospodina opozicija... Šarovića, vi ste kao voditelj dužni da budete neutralni, a ne da određujete ko će biti vlast, ko će biti opozicija. Ne. Ja ću biti vlast, zato što smo pošteni, zato što smo dosledni. Zbog toga. U dosadašnjoj konstelaciji snaga ste opozicija. Zato što ne... U dosadašnjoj konstelaciji, ako pobedite, ja ću vam prva čestitati, zaista. Ne, ja mislim ako ljudi izađu da glasuju, znači ako izađu, opet, zašto ne bi neko glasao za mene? Zašto ne bi za Gosan Šarović, zašto ne bi za Treću Srbiju, zašto ne bi na Dveri, sve u odnosu na ono što vide, što čuju. Znači, meni je to sasvim legitimno, dakle, svaki izbori, ali kad bi mogli nekako da napravimo da ja sam negde pročitao da u nekim zemljama ne može da se registruješ, automobil da registruješ ukoliko ne izlaziš na glasanje. Ja bih uveo to da stvarno svako mora da izađe da glasa. U Grčkoj je obavezno. Znači, jednostavno izađi, glasaj, mora da postoji nešto, uključujući možda da se poveća broj građanskih pokreta, još više. U slučaju da, eto, ljudi imaju ideju kako je to sve besmisao, onda bar ajde, uradi, pokreni se, obesmisli sve. Nek ima 450 građanskih pokreta koji će biti na nekoj listi. Mislim, ne znam, ljudi moraju da se pokrenu. Energiju ja od onog tamo 5. oktobra video nisam ovde. Znači, potpuno je ugušena decenija. Kogod da je bio na vlasti je samo to gušio. Moralno i kulturno smo samo padali sve više i jednostavno sad zaista na ulici neko da mi kaže dobar dan je problem. Ovde, mislim, dobro, nije samo kod nas, i u Americi kad nekom kažeš štreberu, znači je teška uvreda. Mislim, kako pa ovde više niko ni ne uče ništa, maltene. Ima 10% nekih ljudi koji sede u školama i nešto vredno uče, a njih svi misle da su budale. Znači, ne, ovde potpuno je obrazovanje urušeno, kultura, to su osnovne stvari sa kojima prvo moraš da napraviš bazu toga, a posle sve ide na nadgradnju. A šta je osnovno obrazovanje, šta je osnovna kultura? Pa to kažeš neko dobar dan, kako ste, izvolite, pustiš ženu da prođe, pre tebe da izađe iz lifta, pridržiš je vrata,
Ne postoji to više. Da, pa, Mislim, 10% ljudi i dalje se tako ponaša, ali većina ne. Ja to vidim oko sebe. Znači, ja govorim bukvalno o stvarima koje vidim oko sebe i koje me užasavaju. I onda jednostavno... I verujete da to može se promeniti time što ćete ući u gradsku skupštinu? Ne znam da li može. Ne znam da li može. Mi možemo da pokušamo nešto. Znači, da pa onda preko tog ulaska eventualno da postavljamo neka pitanja. Ja sam dobio gomilu nekih mailova, pošto sam igrom slučaja ostavio sam, neki intervju sam dao za novine i onda sam ostavio mail na koji ljudi da mi šalju. Ne možete verujete šta sam sve dobio. Znači, ljudi su kao, čovjek mi poslao ceo plan gradskog saobraćaja. Kako on to zamišlja? Onda jedna žena kao, da li ćete izgraditi... Kao akcionarsko društvo, je li to? Kao akcionarsko društvo. Pa, ceo plan. Ima dobar plan. Ako je to, mislim, ne znam. Onda jedna žena mi je poslala, da li ćete vi napraviti groblje kućnih ljubimaca u Beogradu? Ja kažem, ono kao, nisam znao da nema. Znači, ono kao, proverim... To su i nama slali isto to, isti taj za groblje, da. Znači, kao to, onda udruženje biciklista koje traži poboljšanje biciklističke infrastrukture u gradu. Znači, ima milion nekakvih stvari o kojima zapravo ne vode ljudi računa. Pa... Ne stiže se od velikih projekata. A da ne govorim o bukvalno, recimo, institucijama kulture, ono koje to... Ali nije nama bitno to kultura, kao ispoljavanje umetnosti i kulture. Bitna je ona baza, a to je bukvalno kultura komunikacije, stanovanja, različitosti, tolerancije. Svaka ta vrsta kulture je podjednako bitna kao i samo ispoljavanje kulture kroz umetničko delovanje. Dobro. Evo sad ćemo, pošto ostalo još malo do kraja, izvinjavam se, kažu mi još jedan krug pa ćemo da završimo emisiju. Nekom zvoni telefon pa neka ga isključi da zamolim, pošto pravi problem u tonu. Izvinjavamo se gledalcima. Evo, vama, gospodine Glišić. Trebalo, to valjda toliko iskustva imate da treba se isključi telefon pre... U kampanji sam više ne mogu da pohvatam. Dobro. Evo, kad ste već u kampanji, onda ću još jedno pitanje da postavim. Ključni deo ove vaše kampanje je bio ukidanje, vi me slušajte, ja vam postavljam pitanje, ukidanje plaćanja parking servisa. Mene stvarno živo zanima kako to planirate da izvedete, s obzirom da, bez obzira na onu stranu ko tu pare uzima, gde pare idu, kako bi izgledao Beograd kad ne bi postojala neko preduzeće, šta god, ko bi se bavio parkiranjem u Beogradu? Kako je Beograd izgledao? Pa znam, ali Beograd je tad bio mnogo manji, sa mnogo manje automobila, a ja se lično ne sećam. Nisam siguran da je bio mnogo manji, ali nije to bitno. Bitno je da je u trenutku kad imate medijsku blokadu, onda morate da probate i provokacijama dobijete medije. Kad smo rekli da ćemo ukinuti parking servis, svi su reagovali pa to je demagogija, to nije tačno i ostalo. Onda smo rekli šta ćemo ukinuti. Ukinut ćemo to da vama doplatnu kartu naplaćuju čim probijete 5 minuta ono parkiranje preko zadatog vremena i ta doplatna karta je višestruko veća i ona je u stvari prekršajna kazna bez prekršajnog postupka. Umesto da vam produže još 41 dinar u trećoj zoni koliko bi trebali da vam produže i da daju čovjeku šansu da ako je slučajno zbog toga što se sapleo, zakasnio da uplati ono što treba, vi parking servis naplaćuje 1800 dinara. To je toliko višestruka kazna da je ona stvarno prekršajna kazna, a ne doplatna karta. Kad bi tako nešto radili, pokazali bi da parking servis razmišlja kako da radi u interesu Beograđana, a ne da guli Beograđana i da tako puni budžet grada i da na jedan parafiskalni način u stvari dovodi nas u situaciju da nam ubira harač. Druga vrlo bitna stvar za parking servis. U zoniranim delovima grada ljudi kroz infostan plaćaju to zemljište koje plaćaju i kada parkiraju kola. Znači, dva put se grad neosnovano bogati u stvari na onom što uzima vezano za parking. Znači, i to nije dobro urađeno. I s treće strane, postavlja se ozbiljno pitanje gde idu ti novci. Da li taj parking servis neko kontroliše, da li ti novci idu za preskupe kampanje vladajućih stranaka ili idu stvarno u budžet Beograda. A šta bi to konkretno trebalo da znači? Ne ukidanje javnog preduzeća? Ne, nego dobro preispitivanje svega toga i rešavanje ovih problema koji su bahatost jednog javnog preduzeća prema građanima, umesto da služe građanima. Znači, javna preduzeća u Srbiji, ali i u Beogradu, treba da budu u funkciji građana. Ona ne smeju da ostvaruju profit na kraju godine, nego za ono što su ostvarili profit treba spuste cenu usluge. Jer ona služe, imaju jedan specifičan, skoro monopolski položaj zato što su određena da budu javna preduzeća. Mi, naravno, kao pokret koji se žestoko bori protiv neoliberalnog koncepta kapitalizma, nismo za to da se ukidaju javna preduzeća, nismo za to da se privatizuju, nismo za to da MMF odlučuje kako će ljudi iz tih preduzeća biti izbačeni na ulicu, ali jesmo za to da ta preduzeća služe građanima, jer je to njihova namjena. To je naša priča o parking servisu. A Bus Plus, ste rekli u stvari Bus Plus nego također smanjenje karte, cene karte za 30%? Naravno, to je recimo ono što je, mi imamo jednu čudnu poziciju,
kad nas medijski isključe, onda se desi da pokradu naše ideje. Recimo, grad Beograd je sad odjednom izašao sa pričom kako će on ukinuti Bus Plus, iako smo mi mjesec dana o tome trubili, ali nisu rekli šta će raditi sa cenom karte. Jer šta se postiglo sa posrednikom turskim koji je došao? On je samo to što je stao između davaoca usluge, to je javnog gradskog saobraćajnog preduzeća i primaoca usluge, to je Beograđanina, uzima 8,2% na tome što je stajao i naplaćivao to. Samo me zanima, znači niste za to, jer prosto da se Beograđani ljudi to shvataju kako sad njima neko obećava da će se voziti džabe. Prosto je li to imaju kategorije koje moraju džabe da se voze, pa i sad postoje, nezaposleni i socijalno opterećeni i potrebiti ljudi moraju džabe da se voze, ali s druge strane karta u Beogradu može da bude smanjena za 30%. 10%, to je 8,2% je vezano za ovo izbacivanje posrednika što će na kraju i grad uraditi, to je sadašnja vlast bar je tako obećala. Ali vi znate kako funkcioniše GSP? Ili ste bili nekad? Znate kakav je to ja se vozim tim. Dobro, vozite se. Znate vi kakav je to sistem? Koliko ima zaposlenih? Kako to funkcioniše? Ja vam pričam o ugovoru iz koga se vidi da turski posrednik je uzimao naplatu svih reklama u vozilima GSP. Pošto mi je to okosnica kampanje, ja vas pitam, znate kako taj sistem funkcioniše, pa kako ćete ga vi menjati? Da li to znači, ne pitam, je li to otpuštanje ljudi, radi nekoliko hiljada ljudi, autobusi su zastarali? Pa zato što je to ogroman sistem koji ne može da funkcioniše sa ovom cenom karte. Znam, ali kako ne može da funkcioniše? Ne može, pa tako su računice kažu. A recite mi kako je onda turski posrednik tako lepo funkcionisao svoje vreme? Pa mislim da su i oni u gubitku, ali dobro, u svakom slučaju... To se sad desilo kada je počelo da se postavlja pitanje da nije neko pravo pare preko toga. Postoji i ta priča koju sad neću da otvaram zato što je krivični postupak u toku, pa će tek da se vidi šta je sve bilo vezano za... Dobro, dakle, 30% jeftinija karta, kako ćete, vidjet ćete. Ne, vrlo jednostavno. Izbačen posrednik, 8,2% manje. Sve ono što su reklame koje se sad su uzimali turski posrednici, a znate koliko reklame ima u vozilima GSP-a, to ide u budžet grada, samim tim se za toliko smanjuje cena karte. A ne da oni ostvaruju profite i onda odlučuju upravni odbori šta će sa profitom, gde će da ulažu, u koje klubove i sve ostalo. To je nedopustivo. Dobro. To bi vam sad vjerojatno neko od ovih aktualnih rekao kako da li to... Pa trebali su da dođu. Jeste, dobro. Biće prilike. Evo, gospodine, Procjeću, za vas pitanje. Ono što sam kod nas, rekli ste humanizacija. Ja zaista nisam našla ništa konkretno ovako kao što je okosnica kampanje ostalih učesnika večeras. Humanizacija porodice i u stvari humanizacija čoveka kroz porodicu. Vi ste čitali sredme naš republički program, očigledno. A ja taj gradski nešto nisam pronašla. Pa niste, dobro, žao mi je, ali mi imamo ga svaki dan. Svaki dan na studiju V vi imate po minut, ili ako nam date malo više ili malo manje. Ajde mi recite šta je suština. Evo, mogu da se nastavim na ovo što je pričao gospodin Glišić. Mi imamo konkretno kao predlog rešavanja jednog dela ovih problema, ali i drugog niza problema koji dolaze iz istog koša, zapravo dolaze iz koša dosta nedomaćinskog rukovanja javnim preduzećima. To je predlog da se zapravo sva javna preduzeća spoju u jedno holding preduzeće. I to je nešto što vam nikada, što će uvek političke partije, većina njih sa tim imati problem, zato što onda znate, ne možete deliti onaj kolač čuveni da sad jedna partija uzme preduzeće A, B, C, D, uzme neka druga i tako dalje. Ono što mi predlažemo, to je zapravo holding model. A to je model da zapravo će vam u tom jednoj holding preduzeću čiji će vlasnik biti grad, biti maltene sva javna preduzeća. Onda nećete imati momenta da recimo javno preduzeće Parking Servis u slučaju Beograda ima jako velik profit i ko zna na koji način ga troši, deli ili već ko zna na koji način zlopotrebljava taj novac, a da, na primjer, neko drugo preduzeće mora da uzima nepovoljne kredite i da vuče iz budžeta neki novac. Pošto će to biti pod istom kapom, onda će se taj novac pravilno raspoređivati. Druga stvar je smanjivanje administracije. Znate, vi više nemate 12 ili 15 upravnih nadzornih odbora, imate samo jedan. Znate, imate jednu ozbiljnu racionalizaciju u javnim preduzećima i u isto vreme jednu racionalizaciju sredstava koje na jednom mestu ih nema dovoljno, odnosno neko javno preduzeće prosto ne pravi prihod, za razliku recimo od Parking Servisa koje ga pravi. Znači jedna preraspodela sredstava i jedna ozbiljna racionalizacija. Kao, znači jedan holding od svih javnih preduzeća. Tako je, to nismo mi izmislili, znate, taj model postoji u mnogim evropskim državama, znači nije to sad neka... Evo recite jedan grad. To imate u par gradova u Austriji, imate u Sloveniji. To postoji negde, to su besmislice. Ali evo da krenem... To kažete vi, ovo je to istina, tako? Ako pogledate šta gospoda iz pokreta pričaju, kažu oni su protiv partijskog zapošljavanja, ali nisu valjda protiv zapošljavanja iz pokreta. Pa dok je gospodin Glišić verovao u DOS-ov režim 5. oktobra i u DSS, onda je bilo u redu da ga zaposli Demokratska stranka Srbije.
Kaže gospodin Protić, oni su protiv toga da političke stranke preuzimaju javna preduzeća, a upravo je to ono što su oni uradili u Novom Sadu. Dakle, jedino što kažu, oni kažu, vidite, mi smo novi, ove političke stranke ne valjaju, pa bolje da to uzmemo mi nego da uzmu oni. Suština je odgovornosti. I dalje ne postoji nikakva odgovornost. Ja sada dajem besmislena obećanja. Da kažem, ukinuću parking servis, ukinuću infostan, pa neće niko dobijati račune ni za grejanje, ni za bilo šta drugo, pa ćete tako mnogo bolje živeti. To je besmisleno. Reći da je moguće da postoji jedno preduzeće koje će voditi čitav grad, govori samo o tome da vi apsolutno nemate ideju šta je grad Beograd. Dakle, jedno preduzeće koje će voditi grad od 2 miliona ljudi i jedan upravni odbor koji će sve to kontrolisati. Ne prekidajte. Dakle, to je podjednako besmislena priča i evo sad sam dobro poređenje se setio. Kao što je Aleksandar Vučić rekao na prethodnim izborima, napravit ćemo kancelariju za brze odgovore. Ne postoji nigde, ali je mnogo dobro. Kancelarija, znate, sad gde god odete traže vam po 100 papira. Ali kad oni posle izbora prvi dan naprave kancelariju za brze odgovore, onda ćete na jednom šalteru, i to ne za godinu, 2, 3, nego za 15 do 30 dana dobiti odgovor na svako pitanje. I to je toliko lepo, samo nigde ne postoji. To je ta demagogija koja se širi i na taj način se muti voda, da ne bi postojala odgovornost i da se ne bi znalo ko šta radi. Beograd je ozbiljan sistem, Beograd moraju voditi ozbiljni ljudi, to nije dečja igra, to nije video igrica. Reći da sad gospodin Protić kaže ja sam platio u čitavoj Srbiji, pa niste vi Akira Kurosawa. Hoćete da kažem sad, evo to je nešto što građani Srbije ne znaju. Koliko košta jedan televizijski spot, na primjer na radio televiziji Srbije, u udarnom terminu? Da li znate? Znam. Aha, vi to ne. 21.600 dinara sekund. 30 sekundi. Mi nemamo te spotove. 30 sekundi, 648.000 dinara. Ono što pošten čovjek zaradi za godinu dana, neki potroše za sekund. Koliko košta, imate brdo bilborda? Imate plakate po čitavoj Srbiji. Koliko ste ih platili? Jedan, a sačekajte vi. Možete da ga upozorite da me ne prekida. Nemojte prekidati, gospodin Protiću, zaista hoću da se vratim. Ovo što je gospodin Šarović, to je bezobrazno. Jedan megabord, sačekajte, jedan u gradu. Možete samo da se vratite na ovu priču o temama za Beograd. Zaista vas molim, evo, mogu lepo da vas zamolim. Pa to je politička tema. To je politička tema. Dakle, ko je ko... Valjda pokret najveći problem u ovom trenutku. Možete li da me prekinete? Da prestanete da me prekidate. Dakle, problem je to što u Srbiji od mora tih medijskih manipulacija građani Srbije više ne mogu da vide ko je ko. I to je problem zašto ne izlaze na izbore. Molim vas da kažete ko ste vi. Evo, molim vas. Problem je to što mi ne dozvoljavate da kažem da, na primjer, na Dušanovačkom mostu bilbord košta 480.000 dinara za 4 nedelje. I onda se postavlja pitanje ko je ko, koga finansira. Srpsku radikalnu stranku niko ne finansira, nemamo ni jedan bilbord, nemamo televizijske spotove, kampanja nam je izuzetno skromna. Zašto? Zato što nismo isti, zato što nismo kao drugi, zato što se nismo prodali, zato što nema ni jedna afera iza nas, zato što nas ne finansira ni jedan tajkun i zato što svaka vlast strahuje isključivo od Srpske radikalne stranke. Zato što nema ko drugi da bude glas naroda i da se čuje glas naroda. To je ono što je problem. Da li je to poruka građanima da kad vide ko ima najviše bilborda, ko ima najviše spotova, da za njih ne glasaju? Ja jedino tako to mogu da protumačim. Poruka je to da je svako ko je spreman da u kampanji potroši 10 miliona evra ili milion evra da bi radio posao za koji će biti plaćen 80 ili 90.000 dinara, da je bitanga, da je prevarant. I da će tih 10 miliona evra morati da vrati. Kome? Onima koji ga finansiraju. Ne finansira ih osiromašeni narod. I ta priča, dele se ljudi na one koji su za pokret, na partiju desnog centra ili na levicu. Pa to je najbesmislenija priča svih vremena. Vi ste u prošloj kampanji, pogledajte, potrošili oko 2 miliona evra, potrošila radikalna stranka. To možete pogledati. Možete pogledati Agencija za borbu protiv korupcije, 2 miliona ste... Neću, jeste vi nepristojni. Vi ste nepristojni, to je vaša politička borba već 20 godina. 2 miliona evra je potrošila Srpska radikalna stranka. Sve smo shvatili. Jednu stvar. Vi ste, gospodine Šaroviću, pustite da završi da ne možemo ne otvoriti celu emisiju. Ovo je večer s gospodinom Šarovićem. A što njemu ne kažete da je nepristojan? Ja njega nisam prekidao. I vi ste na granici pristojnosti, kao što sam upotrebila izraz za vas. Izvinjam se.
Srpska radikalna stranka nije potrošila 2 miliona evra, nego je potrošila znatno manje. Potrošila je negde oko 1 milion. I kako ih je potrošila? Tako što smo sredstva koja smo dobijali iz republičkog budžeta u skladu sa zakonom o finansiranju političkih stranaka, da ne bi tajkuni finansirali političke stranke, da ne bi sprovodili pljačkašku privatizaciju, štedeli 4 godine. I uštedeli više od 100 miliona dinara. I imate, kad ste već gledali sajt Agencije za borbu protiv korupcije, pogledajte iz godinu i godinu. Mi nismo trošili, mi smo štedeli, kao što štedi pošten narod u Srbiji. I to skupili za izbore. U prethodne 2 godine mi nismo bili na državnom budžetu i sad nećemo potrošiti ni 20 miliona, a kamoli milion Ovo evra. što mi pričate, to je ilegalno, vi ne možete štediti, vi novac koji ne potrošite u kampanji koji dobijete od države morate da vratite. To je Šta tačno. pričate, to je novac, vi ne razumete ništa, to je novac od redovnog Povučete, gospodine Šarović, Ja pričam možete neistinu. pogledati, Ajde ako gospodine se Šarović. utvrdi da ja lažem, ja ću povući Ja listu nisam rekao da Srpske lažete, ja radikalne sam rekao da stranke pričate i neistinu. da je to neistina. Da ste vi skupljali novac godinama i od toga plaćali kampanju, to je neistina. Ali zašto pričamo o tome? Nemojte Ne, ne, ali ako već tvrdite da je to neistina, ako vam ja dokažem da je to istina, sačekajte, da vi onda povučete listu te vašeg neukusno se raspravlja s Aha, vama. neukusno je zato što ste uhvaćeni u laži. Dakle, Srpska radikalna stranka 4 godine u skladu sa zakonom sakupljala sredstva. To što imala potrošila za ove izbore financirat će nas isključivo država. Dakle, to je jedino što je pošteno. Svako ko troši milione, taj je bitanga. Dok ljudi koji su se obogatili, dok je Srbija propadala, ljudi, Beograd je postao sabirni centar za ljudsku nesreću. I ja sad treba da pričam nekakve lepe priče, da vi ne biste rekli da sam nepristojan. Mene to ne zanima. Ja sam vama rekla da je vaše ponašanje na granici pristojnosti. Ja predstavljam građane Srbije kojima je muka i život je na ivici pristojnosti. I to je ono što je suština, a što vi ne vidite. Ajde recite mi, zašto Vičem, zato što mi je muka od nepravde, kao što je muka svim građanima Srbije. Što mi je muka od teškog života, što ja, za razliku od drugih, što sam na birou kao pola građana u Srbiji, što nisam odustao od svojih političkih uverenja kada sam ostao bez poslaničkog mandata, nego sam prihvatio sudbinu naroda i nastavio da se zalažem za ideje u koje verujem i koje će pobediti. A uselite To je razlika. Uselite Šarović u nov stan pre 2 nedelje, a na birovu je. Ovo je strašno. I zato ne dozvoljavam da neko kaže da sam isti kao Čedomir Jovanović, kao... Gospodine Šaroviću, pre 2 nedelje u novi Da stan. li sam seo, recite vi? Ja znam da jeste. Lažete. Lažete. Ajde oko toga. Ajde da se oko toga. Kad bi isključili ovaj mikrofon, izvolite. Ja ne bi nastavili ovu raspravu. Ja evo nudim da podržite zakon o ispitivanju porekla imovine svih političara i tajkuna. Tako je. Se useli u novi stan. Sram vas bilo. Dakle, nudim opklad. Ja vas pitam. Pa sad ste rekli, evo daj da čujemo. Ja vas pitam. Jesam se uselio? Ne znam, ja vas pitam. Pa jesam se uselio. Pa možda ste pravili usled da se niste uselili. Jesam se uselio. Pa jeste li Jesam se uselio. Nije sporno, pa što lažete onda? Evo, poštovani Beograđani, ako neko od vas zna da li se gospodin Šarović uselio, neka nam javi. Vrlo je bitno da sistemski ovo rešimo. Dveri predlažu zakon o ispitivanju porekla imovine svih političara i tajkuna od 1989. godine do danas, pa ćemo znati da li ste se uselili u stan i znaćemo odakle sve te pare. Evo, i verovatno će nam... Ja imam jedan drugi predlog. Evo, ja predlog da kažete po jednu rečenicu da završimo ovu emisiju. Na političara? Zato što su oni 25 godina uništili naše živote. Poreklo imovine svakoga. Pa i vi ste političar. Vama kad odgovara, vi ste političar. Kako sam to političar? Ako niste političar, pa šta tražite na izborima? Šta tražite na izborima? Ja sam predstavnik grupe građana. Ma kakva grupa građana? Pa vi se bavite politikom. Pa niste vi Marsovac. Vi niste Marsovac. Stvar je u tome što vaša predstava o politici je minorna i sužena na stranku. Vi se bavite politikom. Vi izrazite na izbore, ne radite ništa drugo. Politiku kao ozbiljnu delatnost koju rade ljudi od antičke Gospodine Grčke do danas. Braković, molim vas, a ne od postojanja tu ste još. Malo sam se uspao. Malo se probudite da zaključimo ovu emisiju. Pošaljite poruku Beograđanima, imamo još 3 minuta. Jel moramo kameru ili... Ako cenite da sam ja taj transmiter Beograđanima, možete i meni, ako ne možete i u kameru. Jel ovo ovde ili... Gde god. Pa ništa, ja bih eto pozvao ljude da ipak glasaju. Da glasaju. I pored svega ovoga. Jeste. Naravno, po vašem nahođenju, mi smo u gradu Beogradu broj 18. Dobar je broj, odličan. Onako punoletstvo i tako to. I ono što mogu da obećam je zapravo da ni sa jednom partijom na vlasti, a niti u opoziciji, građanski pokret jeste svejedno ili jeste svejedno, neće ući ni u kakvu koaliciju. Nikad. Dok postojimo. Eto. Eto, gospodin Glišiću.
Pa ništa, upravo smo rekli, znači problem je što ovde nisu bili predstavnici Srpske napredne stranke ili Socijalističke partije Srbije. A poruka Beograđanima? Poruka Beograđanima je da ne može Beograd da se rešava, da se ne reši i republički nivo vlasti i zato Dveri izlaze na sve ove izbore sa predlogom da se donese zakon o ispitivanju porekla imovine svih tajkuna i političara od 1989. godine do danas i da se donese zakon o zaštiti prezaduženih porodica gde bi strane banke dobile teret tih dugova, a ne samo naši građani. Da se javna preduzeća vrate kao uslužni centri za građane i da se ove sitne, a tako životne stvari kao što je Bus Plus, kao što je parking servis rešavaju tako da bude u interesu građana. Hvala vam, gospodine Protiću. Meni je žao što je emisija ovako ispala i zaista pre svega meni je žao što preko puta nema nekog iz Demokratske stranke jer su oni ipak najduže vodili ovaj grad. I ne znam šta da kažem za kraj, zaista opet ponavljam, žao mi je što je emisija ovako ispala i što nažalost gledaoci Studio B u tom nekom vremenu koje mi ovde svi koji sedimo, a nemamo ga dovoljno, nismo uspeli sva četvorica da iskoristimo na pravi način, nego smo se međusobno raspravljali i to je ono što po nama treba da zaista bude negde jedno veliko, ne, okej, naravno, ne treba da bude, ali si bio žrtva naša, evo tako da kažemo. Tako da to je ono što mi moramo da prekinemo konačno sa tim, jer dokle god tako bude bilo u Srbiji, dotle će ljudi biti u apatiji, beznađu, neće izlaziti na izbore i samim tim, kad ljudi ne izlaze na izbore, onda ta neka većina koja god daje i koja god stranka bude bila, nije zaista većina, znate, ako polovina ne izlazi... Dobro, završavamo minut sa vama da zaključimo. Hvala vam. Dakle, ja želim pre svega poručim običnom narodu u Beogradu da se mora nekako ova žabokrečina koja postoji rasturiti. Da je očigledno da je bojkot prema Srpskoj radikalnoj stranci upravo zbog toga što mi jedini smemo da kažemo građanima istinu, što smo jedini predstavnici naroda, što nam je muka od farsi i što više ne želimo da učestvujemo u farsama. Ja nisam došao ovde da izigravam kako smo naš četvorica mnogo dobri drugari. Ja zaista zbog toga nisam došao. Ja sam došao da kažem da se u Beogradu izuzetno teško živi i da muke tog običnog čoveka niko ne vidi. Da oni koji su vlastodržci, da ih vide samo kao pogonsko gorivo za svoje buduće reforme. Ne trebaju u Beogradu reforme, ne trebaju na Vavilonske kule. Neće u toj kuli od 200 metara živeti ni učiteljica iz Mladenovca, ni vozač GSB-a, niti neki radnik iz Rakovice. Živeće bitange, živeće oni koji su opljačkali Srbiju i Beograd. To su ljudi protiv kojih se borimo i borit ćemo se do kraja. Hvala vam što ste bili gosti ove večerašnje emisije. Hvala vama što ste nas pratili, ako ste nas pratili do kraja. Ja sam se zaista umorila, ali mislim da ste imali što da čujete. I evo, čuli ste i ovu priču. Ovo su kandidati za koje ćete moći da se opredeljujete već koliko 16. marta. Sami procenite ono što zaista jeste važno, da svoj glas ne ostavite bilo gde i da ga ne ostavite kod kuće, nego izađite, glasajte, sami ćete odlučiti. Sve vidite, sve znate, tako da ko vas je uspeo da vas ubedi, njemu taj glas i dajte. Prijatno vam večer.